Ho male, quindi anche. Simbi, è lepo, eh? Jeli, sad bi mogli da zapevamo. Ja volim život, kafane i žene, posljednji moment tako zove. Vidjela je šta uzela sa krom. Šta će, nema? Evo, ovo sam ja hteo delegaciju, viš, ovako neke stvari da pokažem. Se sudari. Wow. Znači, ko je ovo stoletno drvo, kad bi znalo da priča. Ovo je hoće da mi piše prijavu. Ko? Ko je napis? A? Što je snima. Da ovo odsije u vodi. Nismo pogrešili što smo uzeli. Ne, ne, nismo. Tom Bogu da. Ovo je najlepše što gleda se. Priušte. Meni se čini da, kao da ti ovo jedinstven doživlje u životu. Kako nismo? Pa i meni. Ma nije, ima. Ti ima. A? Znači što je Okritsko jezero, kako je to organizao, isto. I na Skadarsku, isto svuda. Na Bledu, isto. Slično ovako. A u Srbiji gde ima ovako nešto? Dobro, a da? Ima na Zlatiboru, ima na Vlasinskom jezeru, ima na Paliću. Lepo je, ali ovo je stvarno... Ima, ali nije organizovano ovo, vidiš? Da, ovo je lepo. Ovo. Nije organizovano, nema. Evo vidiš, ovo nije wow. Zarado od ovo, razumeš? Ima, ima.